Prijatelj emisije Merkur osiguranje. Osiguravamo najvrednije. Osiguravamo život. To je jedna jako tužna priča. Imao sam jednog divnog prijatelja, živjeli smo zajedno na Neimaru, vrlo često smo se viđali, pričali smo o umetnosti, on je bio također umetnik. I jednog dana on se zaljubio u jednu frizerku iz obližnje frizerske radnje, žestoko se zaljubio, odlazio je vrlo često na šišanje, čak i više nego što je potrebno, međutim ona nije obraćala njegu neku posebnu pažnju, on je dosta patio, puno puta mi se žalio, međutim, pošto on bio vladao velikim tajnama, znao je da menja ljudsko obličje i jednog dana se pretvorio u jedno malo štene i došao je pred njenu frizersku radnju, čekao je da ona završi svoj posao, ona je završila, izašla, videla je štene, štene se jako dopalo, ponela ga je kod sebe kući i počeli su da žive zajedno. Moj prijatelj, naravno, menjao ljudsko obličje, odlazio je od nje kod mene, pričao mi je šta se sve dešava, uživao je kod nje, spavao je sa njom u krevetu, gledao je kako se kupa, svlači, oblači, lizao je ruke, lice i tako dalje. Bila je to velika ljubav, sve do jednog dana dok ona nije našla ljubavnika koji je bio neki lokalni švaler. Ljubavnik nije voleo pse. Jednog dana kada je ljubavnik opštio sa frizerkom Nadom na krevetu, moj prijatelj pas je stajao pored kreveta, dahtao i keftao, što od zadovoljstva, što od besa. Ljubavniku je to jako smetalo. Ustao je sa frizerke, zgrabio je mog prijatelja, izašao je na stepenište iz stana i bacio ga je dole sa trećeg sprata. Posle izvesnog vremena moj prijatelj se probudio žestokog udarca, odgegao se napolje na ulicu i u bari ispred kuće spazio je svoju pseču njušku. Međutim, od siline udarca on je zaboravio da se vrati u ljudsko obličje i dan danas luta negde gradom, pokušavajući da među prolaznicama prepozna noge svoje omiljene frizerke Nade. Ja, kao zadnji fotografski projekat, slikam sve pse iz našeg kraja, pokušavajući da među njima nađem mog prijatelja i da mu pomognem da se vrati u ljudsko obličje. Svaki pogled tvoj sviđa mi se, sve što učiniš ti dobro je, tako drska i obesna si ti, puna ljubavi. Prijatelj emisije Merkur osiguranje. Osiguravamo najvrednije. Osiguravamo život.